Denis Alkić nam dolazi iz Tuzle, ima 24 godine i došao je sa tri prijatelja koja navijaju za njega. Gledaju ga ovde na sceni i očekujemo da krene sa pesmom Šadrvani Šabana Šaulića. Sve me nešto što napalo, Šadrvani, Šaban, Šaulić, sve švešte, granda i tako dalje. Dobro, je li ima on frku neku malo, se boji? Pa imam trimu, možda malo. Ogromnu trimu. Je li nekada nastupao nekim takmičenjem? Ne. Nije. Ovo mu je vatrno krštenje. Dobro, aj neki se srećam, Denis. Kad mislim o tebi, puna mi je čaša, dotukla me treznog, tužna priča naša. Ne proklinjem sebe, bila si draga. Jeste bre. Da, kratko, ne nešto kratko. Držiš beš rekord u najbržem. Denis Panik tasteru ikada. A? Denis Salkić Tuzla. Tako je. Ali možda Denis peva nešto drugo bolje. Ne, kako ćeš ti da pevaš takvim glasom Šabana Šaulića? Čekaj, šta si rekao? Šta si rekao? Teža pesma mi bolje odgovara. Hoćeš da probaš? Šta? Hoću, naravno. Ajde, probaj, eto, daj. Ono na šta sam se naviko, od toga bi se tako teško odviko. U krvi mi je to da budem slobodan i nagon svoj da poslušam. Kafane, lude, žurke, flrtovi i gresi, uvek se desi sve što mora da se desi. Ako nekad malo baš iz puta skrenem, neću da uvenem. Oženjen sam ako momak živi, drumovi su moje ulice. Dok me ima neću da se smirim, jednom bojem, bojem za uvek. Ne znam šta se dešava. Vredi! Jel vi vidite i ovaj panik još jedan, dva panika si dobio. Ali imaš sreće što ti je tonac pustio. Ove pesme si promaš. Da. Možda ništa bi nešto drugo bolje pevao. Ne bi vala ništa. Misliš? Majka. Ništa, Denise, lako noć, doviđenja, prijatno. Ćao. Bravo. Da, hvala. Da, audicija je bila i prošla, ali ovo je sad već takmičenje. Ovde to mora drugačije, ovde to mora jače, mnogo bolje. I neko će to sigurno uraditi, mi verujemo u to, jer naši kandidati ipak zavređuju pažnju. Thank you.